Ja ću odmah na crvenom tepihu pozdraviti Milana Marića. Dobar vam dan, dobrodošli u srce Sarajeva. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, nekako zadnji dan Sarajevo Film Festivala, sada je sve na članovima žirija, kako odabrati najbolje, kako među najboljim odabrati, ali najbolje. Koliko ste imali težak zadatak ove godine? Pa jeste, to jeste malo nezahvalna uloga, uloga žirija zapravo, upravo zbog toga što ste rekli sad, kako od najboljih koji su već selektovani izabrati najbolje. I nekako, a pogotovo u umetnosti u kojoj nema jasnih pravila kako se boduje na najbolje, kao što je u sportu, na primjer, postoje pravila. Ali dobro, zato jeste zanimljivo, zato jeste uzbudljivo i ovogodišnja selekcija stvarno jeste bila jako, jako, jako dobro, što je nama kao članovima žirije poprilično otežalo zadatak. Ali ja mislim da ćemo doneti prave odluke, dobre odluke. Koliko vam je bilo izazovno sve ovo ove godine? Je li vaša uloga na cijelom Sarajevu Film Festivalu? Pa poprilično izazovno iz prostog razloga zbog tog žiriranja gde nekako tome mora da se pristupi ozbiljno, ne može malo, ne smiju da se hvataju krivine kao kad se dođe na festival kad je premijera, pa vi nekako možete da imalo relaksirano vreme imati, da se nekako podružite i da izađete ako želite. Kad se žirira, nama su te projekcije uglavnom u 9:30 ujutru prvog filma, vrlo često bude i drugi film, zato morate budete skoncentrirani, što znači morate da ustanete oko 7, jel? Što znači da nema uveče izlazaka, na vreme mora da se ide u hotel da se spava. A nemojte baš tako sad da ste imali tako gust raspored da niste mogli izlaziti, uživati u Sarajevu, pogledati neki film. Pa ne znam da li da se žalim, ali tako je. Nije, šalim se. Postoji način da se sve to izbalansira, da bude od svega pomalo, ali da ne remeti to ono što je prioritet, moj prioritet ove godine, to je žiriranje. Kakvi su filmovi ove godine na Sarajevo Film Festivalu? Već smo čuli neke nazive, karte rasprodate, velika zainteresovanost. Pa znate šta, sad to je nezgodno što ja još uvek ne smem ništa da pričam o filmu. Ja samo mogu da vam kažem da je selekcija bila dobra, da je bila šarenolika, da je bilo onako za mene nekih velikih iznenađenja, ali ne smem ništa više da vam kažem. I to jeste malo nezgodna pozicija gde ja sad tako moram da izbegavam odgovor. Jer prosto takva su pravila. Pratili ste i ranije Sarajevo Film Festival, koliko je ovaj drugačiji, koliko su možda bili kvalitetni filmovi, ozbiljni. Imamo serije koje su nekako jako mnogo pažnije sa stvarima. Pa ono što ja mislim što je najveća i najbitnija stvar sa SFF-om jeste to što festival raste iz godine u godinu i što ne dopušta da se uljuljka u nešto što je već uradio. I to, ja mislim, najveći adut tog festivala, tako to upravo se desilo i sa serijama pre par godina, pre dve godine, ja mislim, prvi put. Prepoznato je da su serije zauzele neko svoje mesto, dominantno i u svetu televizije, a boga mi i u svetu filma i da nekako tu su počela se lome koplja, ali tako. Samim tim je odlično što se to ovde desilo. Taj talas snimanja serije je stigao do našeg regiona, snimaju se raznorazne serije, ima serija, potrebna nam je jedna takva manifestacija kao što je ta akademija naša, kako mi zovemo SFF. Ali to je jedan razlog. Drugi razlog, onda postoje te silne radionice, pa CineLink, pa mislim, na nekoliko nivoa Sarajevo Film Festival to se širi, radi kako treba, doziva ljude koje treba, doziva profesionalce, doziva ljudi iz sveta, spaja, pravi jednu bazu ljudi, što je odlično zapravo. I ja mislim da je to, da je kao rezultat svega toga vrlo logično to da Sarajevo Film Festival raste iz godine u godinu. Koliko ste vi ponosni što ste upravo na Sarajevo Film Festivalu, je li član žirija, neko ko će odlučivati ko će zapravo biti najbolji? Pa naravno da i ja sam ponosan što SFF jeste jedan od najvećih festivala u regionu, ako ne i najveći festival u regionu. I stvarno jeste velika čast biti i svojim ljudima koji su sa mnom u žiriju i biti uopšte razmatran u opciji da budem u žiriju. Ja sam se jako prijatno iznenadio kada me Jovan pozvao i kada mi je predložio da pitao me da li želim da bude. Ja sam odmah rekao, ma šta god da se desi, hvala na pozivu, dolazim. Prošle godine na Sarajevo Film Festivalu film Toma nekako je uzburkao cijeli region. Kina su bila prepuna, kažu, vratio je ljude u Kina. Vi ste odlično odradili tu transformaciju i danas vas nekako prepoznaju po tom liku. Još uvijek živite kao Toma, kako se nosite sa svom tom slavom. Sarajevo vas zaista voli. Da, i to primećujem, evo, od kad sam došao ovdje. I hvala svim ljudima na tome.
Ali što se tiče tome, pa znate šta, to je nekako godinu dana je prošlo dosta, je on napravio, stvarno je napravio jedan veliki bum. I nekako je to otišlo mimo naših očekivanja, preraslo i nas, i ono što smo mi očekivali da će biti i ono što, mislim, setite se te dve godine pandemijske, kako to sve funkcionisalo. Bioskopi malo rade, malo ne rade, ljudi se plaše i dalje, imamo kontradiktorne informacije šta smijemo da radimo, šta ne smijemo da radimo. Prosto u tom zbunu nekako naravno da su stradali bioskopi, između svega ostalog što je stradalo, pa i bioskop. I onda mi je mnogo drago i mnogo sam srećan što nekako je baš taj film potako ljude da se vrate nazad u bioskope, što je... To je neko lepo, rekao, pa vam se čini kao da je malo ujedinio region na nekom nivou. Ja rekao, jeste, sigurno. Da li ove godine možemo očekivati neki film da će izazvati takav bum kao što je bio prošle godine? A možda ne ove godine, ali verovatno sledeći. Vi ste sam dobitnik mnogih nagrada. Koliko nagrade znače za same uloge, same filmove, imajući u vidu to da će baš za Sarajevo Film Festivalu mnogi dobiti? Znate što je zanimljivo sa nagradom? Nagrade uvijek dolaze za posao koji ste vi obavili minimum godinu dana iza vas. I vi ste prosto nastavili negde dalje, da idete, da se krećete. I onda dobijate nagrade za posao koji je već obavljen, sa kojim zapravo više nemate nikakvih dodira. I onda je to nekako lepa uspomena na taj jedan period. Nagrade znače. Znači u smislu da nekako su vam vetar u leđe, kao neka zastavica koja pobodite, kaže ok, sad idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. To je, eto, prepoznato je to što si radio. Nekada nije prepoznato i to je ok, ali nagrade su kao neke zastavice koje vi zabodete i kažete idemo dalje. Radite li vi, snimate li neki novi film, možemo li nešto najaviti za naše gledalce? Možemo najaviti za gledalce seriju Pad koja je imala ovde predpremijeru. Bojan Vuletić je režirao seriju po motivima knjige Žarka Laušića Godina prođe da nikad. I to bi trebalo sad u narednih par meseci da krene. Toma serija bi trebalo da krene isto u nekih narednih par meseci. Što se mene tiče, ono što trenutno radim u pozorištu malo. Očekujem premijera predstave Car Edip u Jugoslovenskom dramskom pozorištu u režiji Vite Taufera i u oktobru premijera predstave Smrti devojka u režiji Nikole Vujović. Tako da mislim da je dosta. Zaista mnogo, mnogo toga radite. Pa, taman. Taman. Nije ni mnogo, nije ni malo. Taman. I evo, na kraju, kako vam se sviđa ovogodišnji Sarajevo Film Festival? Pa super, evo, još uvek traje, ali za sada stvarno, baš sam rekao, Jovanu pre neki dan, koji je svaka čast kako izdržavati. Pa mnogo je ljudi, mnogo je događaja, na mnogo nivoa se svašta lepo nešto događa, na nekoliko lokacija u isto vreme se svašta događa. To treba ozbiljna organizacija, nije to tek tako samo kao ajde pusti festival. To iza toga mislim da ovi ljudi, svi koji stoje iza festivala, stvarno želim da im se zahvalim, da im čestitim svima, jer nisu ni svesni koliko je ovaj... koliko je bitno da ovako izgleda festival, to oni, njihov rad se vidi i da znaju, i treba da znaju da se njihov rad vidi i da i treba im čestitati na tome. Hvala vam mnogo što ste našli vremena i govorili za ovaj kanal. Hvala vam.